Ma šta si plićo ti? Šta si pićo? Šta si pićo? Gdje tvoje pile? Što ne spavaš? A? Što ne spavaš? Ajde spavaj malo. Ako... Ajde spavaj malo. Ajde. Pa neće. Šta si Mila kazala? Nećeš da spavaš, jeli? Što nećeš da spavaš? Moraš da spavaš. Šta će ti ta deka ustima? Ma šta će ti ta deka ustima? Ma beći tamo. Ma beći tamo. Izvadi to iz usta. Što ne spavaš? Jel? Spavaj. Spavaj. Što si ti jak. Što si ti jak. Oh, bless you. Pismođa. Moja pisa, kako mako kaže? Pismođa. Spavaj, Bolan. Ajde malo spavaj. Ajde, spavaj. Budi dobar pa spavaj. Malo ćemo.